Od zadnjeg viđenja sa novinarom dogodile su se još neke dobre stvari za gematološki centar. Naime, dobili smo još neka sredstva koja će poboljšati uslove života naših korisnika, pa bih vas ukratko informisao o tim projektima. Pre no što pređemo na sam rad na konferenciji za štampu, želeo bih da pozdravim državnog sekretara u Ministarstvu za rad, socijalna i boračka pitanja, nadam se da nisam pogrešio naziv sekretarijata ministarstva, gospodina doktora Nenada Ivaniševića, koga verovatno svi dobro znate kao mog uvaženog prethodnika, koji je u prethodnih deceniju i nešto vodio ovu kuću vrlo uspešno. Ja mu se na tome zahvaljujem. Sada bih želeo samo da vam kažem da smo u zadnjih nekoliko dana, zahvaljujući između ostalog i angažovanju i zalaganju državnog sekretara gospodina Ivaniševića, od Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja dobili 2.100.000 dinara za unapređenje rada u ovoj ustanovi, a projekat se odnosi na postavljanje javljača požara. Naime, u određenim delovima objekta još nismo imali javljače požara. Taj projekat je započet davno, urađen je veći deo, ali nedostajuća sredstva su nam sada obezbeđena. Naime, dobili smo 2.100.000 dinara od ministarstva, ta sredstva su operativna i uskoro krećemo u realizaciju tog projekta. On se odvija po fazama i sada ćemo uraditi to u jedinici pansionog tipa, od prvog do trećeg sprata. U ranijim fazama sistem je uveden u jedinici pojačane nege na petom i šestom spratu ove ustanove, u prizemlju objekta, kuhinji, trpezariji i prooni, a u toku je realizacija radova na postavljanju sistema u magacinu. Takođe, sistem za detekciju i dojavu požara postavljen je i u domu za negu. Prošle nedelje, naime u petak, su nam dodeljene još dva ugovora o donacijama. To je kod pokrajinskog sekretarijata za energetiku i mineralne sirovine se konkurisalo još negde početkom juna meseca, kada su aplikacije podnete u pokrajinski sekretarijat. Odluka je doneta pre nekoliko dana i svečano uručivanje ugovora je bilo u petak u Novom Sadu. Tom prilikom smo dobili, ova ustanova je dobila 2.000.000 dinara za postavljanje solarnih kolektora za pripremanje tople sanitarne vode i dobili smo 5.742.000 dinara za postavljanje uređaja za sagorevanje biomase koji će se koristiti u domu za odrasla lica za zagrevanje objekta. Ta sredstva naravno nisu dovoljna, pošto je kompletan projekat negde oko 11.000.000 dinara, ali pokušat ćemo u saradnji sa ministarstvom, u saradnji sa pokrajinom, nešto iz sopstvenih sredstava, iz raznih izvora da nekako obezbedimo nedostajući deo sredstava i da taj projekat stavimo u funkciju, čime bismo zaokružili nekako taj sistem energetske efikasnosti, jer smo upravo u toku je tehnički prijem uređaja za sagorevanje biomase u domu za negu, i ako to uradimo i u domu za odrasla lica, onda ćemo imati, kažem, jednu zaokruženu celinu. Što se tiče onih projekata o kojima sam vas prošli put samo taksativno obavestio, želio bih malo samo detaljnije da vam kažem da smo u toku 2014. godine imali nekoliko projekata gde su angažovana lica putem javnih radova. Prvi projekat je bio sa gradom Subotica, uslugama baninstitucionalne zaštite u susret potrebama korisnika. Trajao je projekat 5 meseci, bilo je angažovano 9 lica, jedna medicinska sestra i 8 sličnih pomoćnica. Projekata javnih radova za 2014. godinu za osobe sa invaliditetom pod nazivom Solidarnost prema najstarijim u funkciji inkluzije osoba sa invaliditetom. Angažovano je 7 osoba invalidnih na 6 meseci. Unapređenje kvaliteta života korisnika, podizanje njihove bezbednosti i zaštite, pokrajinski sekretarijat za zdravstvo i socijalnu politiku i demografiju. Projekat se odnosio na 3. fazu radova na postavljanju sistema za detekciju požara u magacinu Dudova šuma. I imali smo jedan projekat Seoski domaćin, gde su angažovana 2 lica za pružanje pomoći u kući, pre svega u seoskim domaćinstvima.
kroz projekat Kosmo, o kom sam vam prošli put govorio, angažovano je takođe jedno lice da radno okupacionim aktivnostima. Zadovoljstvo mi je što vas vidim i zadovoljstvo mi je što sam danas u Gerontološkom centru. Ovim povodom nastavljamo praksu da, ako se sećate svih prethodnih godina, uvek kada su ljudi iz ministarstva dolazili u Gerontološki centru u Subotici, rekli nama je veliko zadovoljstvo da dođemo u Gerontološki centru u Subotici, jer ovde nema problema i prisustvujemo samo lepim stvarima. Tako da mi je drago što sad ove funkcije mogu da čujem šta kolega Blažević izlaže i moram da kažem da sam ponosan na rad ljudi na čelu sa direktorom koji nastavlja kontinuitet traženja sredstava, jer, znate kako, ako pare ne tražite, neće vam ih nikad sam dati. Ono što jeste svakako značajno i ja ću sada, nemam običaj da dve, tri stvari govorim od jedan put, prosto znam da to medijima nije dobro, ali zamolit ću vas prosto da ih podelimo na dve, tri stvari, jer mislim da su isto jako bitne. Prva je dolazak ministra Vulina sutra u Suboticu. Subotica će biti prvi grad koji će potpisati sporazum o socijalnom uključivanju i radnoj aktivaciji korisnika novčane pomoći u Srbiji. I to upravo pokazuje iskorak Subotice na nebu socijalne zaštite. Ja mislim da je to velika stvar za Suboticu. To će biti sutra u 10 časa u gradskoj kući. Naravno, dobit ćete poziv, ali mislim da je jako bitno da vam to sada kažem. Ono što svakako jeste bitno jeste da ministarstvo nastavlja podršku ustanovama socijalne zaštite sa ciljem ujednačavanja kvaliteta, ali ne smanjenja, nego povećanja kvaliteta i dobijanja licenci. Za ustanove socijalne zaštite planirana su značajna sredstva i do kraja ove godine. Planiran je i konkurs za nevladne organizacije u oblasti socijalne zaštite, a i u sledećoj godini planiran značajan iznos od preko 200 miliona upravo za ulaganje ustanove socijalne zaštite. Za Gerontološki centar u Subotici, ali dakle, ja nisam državni sekretar Gerontološkog centra u Subotici, ali prosto govorim onome čime se ustanova obratila, jeste pre svega dogradnja jednog značajnog dela u Domu za nego, koji treba da poboljša uslove života i rada i omogućava licencira i omogući dobijanje kvalitetne, ne nulte, nego pune licence za Gerontološki centar, kao i nabavku opreme koja je nedostajuća za kuhinju i za praonu i nabavka kombi vozila. To je ono sa čime se nama obratio Gerontološki centar. Mi ćemo te zahteve sagledati do petka i videti šta sve možemo i mislim da će značajan deo svega toga biti i odobren. I mislim da je to jako bitno i bit će odobreno i za neke druge ustanove koje su nam se obratile i ja i ovim putem pozivam ustanove da se obraćaju u ministarstvu, pozivam ustanove da imaju spremne projekte, jer je veliki problem kada ih pozovete, kada zatražite projekte i onda ustanovi da neko nema ni projekat, ni ideje i onda treba dva mjeseca da neko taj projekat napravi i onda vreme prođe. I zato pozivam i kolege da budu aktivnije. To je ono što sam hteo da kažem i još jedan mogu da kažem da sam ponosan kad ulazim u Gerontološki centar, prosto vidim da Gerontološki centar jeste ono što je i bio i što će i biti, a to je lider u oblasti socijalne zaštite i na kraju krajeva, evo, posebno mi je drago što pare stižu iz izvora na koje, evo, ja ne mogu, jer stvarno govorili lako je Gerontološkom, jer Ivanišević uzma sve pare iz pokrine. Ja nemam više utjecaj ni na sredstva iz pokrine, pare i dalje dolaze, što samo pokazuje da su projekti kvalitetno urađeni. I jedna stvar koja je nezavisna od ovoga, ja prosto molim da to bude preneto, ja molim lokalnu samoupravu u Subotici da ne smanjuje budžet za socijalnu zaštitu. Da ne dođemo ponovo pred kraj godine u situaciju da razmišljamo o tome da li ćemo da smanjujemo neke usluge na lokalu, da li će biti pomoći negdje u kući, u Tavankutu, Đurđinu, Bajmoku ili nekim drugim mjestima, ili možda da se razmišlja o gašenju nekih klubova. Ja prosto molim lokalnu samoupravu, a o tome ćemo razgovarati sutra i sa gradonačelnikom i sa ministrom, da se budžeti za socijalnu zaštitu na nivou lokalnih samouprava ne smanjuju, nego upravo da se povećavaju. Nažalost, situacija je takva da je to neophodno. I prosto, evo, jedan, mislim da to ne bi bilo dobro, mislim da to ne bi bilo kvalitetno i mislim da bi takvim potezom Subotica izgubila ono mesto koje ima danas, a to je lider, predvodnik u socijalnoj zaštiti u Srbiji. I ja apelujem na gradonačelnika, pre svega kao direktnog izvršioca budžeta, ali i na ostali, na člana gradskog veća i na sve ostale da ne dozvole da se jedna usluga ukine ili da se jedan klub zatvori. Mislim da bi to bilo krajnje pogrešno. Hvala. Ja se zahvaljujem
gospodinu Nenadu Ivaniševiću. Evo, on je najavio ono što se očekuje od ministarstva. Ja bih samo želeo da podcrtam taj vrlo značajan projekat za nas, a to je proširenje kapaciteta. Objekat bi se gradio, ukoliko nam se budu sredstva odobrena, na prostoru gde se nalazi dom za negu. Tamo imamo sasvim dovoljno prostornih mogućnosti za gradnju. I radi se o objektu od nekih 660 kvadratnih metara, znači još jedno kompletno krilo bi se dogradilo. I time bismo one probleme koje imamo u ispunjavanju strukturalnih standarda nadomestili, odnosno obezbedili nove kapacitete, čime bismo mogli postojeći kapacitete nešto rasteretiti, tako da dobijemo mogućnost da ispunimo sve te standarde koje se odnose na površinu soba u kojima naši korisnici borave, kao i na prateće sadržaje koji su neophodni uz ovakvu vrstu delatnosti. Osim toga, planiramo aplicirati i za neke, da kažem, više tekuće stvari koje su nam potrebne za poslovanje, a to je nabavka nove opreme u vešeraju, u kuhinji, jedno kombi vozilo za prevoz naših korisnika koje nam je neophodno prilikom organizovanja njihovih raznih aktivnosti, tih radno-okupacijnih terapija, kulturnih, poseta kulturnim sadržajima itd. itd. Neću napred da se zahvaljujem, ali ostaje mi ipak neka obaveza da kažem hvala na inicijativi, odnosno na signalu koji smo dobili da će biti tih projekata i da postoji mogućnost da dođemo do određenih sredstava, a ja bih voleo da se okupimo u još većem broju onog trenutka kad budemo potpisivali ugovor, kad nam ta sredstva budu obezbeđena. I samo još u fusnoti da vas obavestim da onaj projekat koji smo najavili što se tiče energetske efikasnosti, što se tiče termoizolacije ovog objekta, ide tačno utvrđenom dinamikom, radovi se izvode prema utvrđenoj dinamici i očekujemo da će do polovine sledećeg, pred kraj sledećeg meseca projekat biti okončan, pa ćemo vas pozvati da pogledamo svi zajedno kako su ti radovi završeni i da prisustujete pri predaji radova. Vidite, za svaki projekat energetske efikasnosti radi se elaborat. Ništa se ne radi na pamet i ti elaborati utvrđuju tačno koeficijente koji će se dobiti. Nijedan projekat koji se ne isplati za 10 godina ekonomski nije opravdan. Ovde je urađena ta tehno-ekonomska analiza i pokazalo se da je opravdanost projekta, da će uštede za nekih 8-9 godina biti, odnosno da će investicija biti vraćena za 8-9 godina, tako da ako uzmemo u obzir da je kompletna vrednost nešto preko 10 miliona, 7 miliona je radove finansirao Fond za kapitalno ulaganja, a ostatak je donacija u materijalu, znači u stiroporu. Ako je to 10 miliona i ako je recimo samo milion dinara godišnje ušteda, onda se za 10 godina otplati projekat, a ušteda je nešto veća, tako da očekujem da će se od 7 do 8 godina projekat otplati. Ja imam pitanje za gospodina Ivaniševića u svojstvu državnog sekretara. Bih vas zamolila da kažete, vi ste sada ovde apelovali na lokalnu samoupravu da ne smanjuje davanja za socijalnu zaštitu da bi Subotica mogla ostati lider u toj oblasti. Ali kada sad govorimo na nivou Srbije, dakle, pošto ste državni sekretar, da nam kažete šta resorno ministarstvo čini na tome da se poboljša socijalni položaj, s obzirom da baš od 1. novembra očekujemo i smanjenje plata i penzija, dakle da je to veoma aktuelna tema, a sve i u susret ovog sutrašnje posete Vulina. Jeste, pa pre svega ono što moram da kažem, isto će o tome biti reći, vezano je za uredbu o socijalnom uključivanju korisnika socijalne pomoći. To jeste jedna od mera koja je vezana, nismo mi to izmislili, u Mađarskoj vi imate i takvu uredbu za korisnike naknade za nezaposlenost. Ideja nije da ljudi koji nisu radno sposobni ili njihova deca ostanu bez socijalne pomoći, nego ideja, i ovde se pogrešno posmatra činjenica da se podrazumeva da će neko da ide da čisti ulicu. To nije tačno. Dakle, potpisan je sporazum sa Ministarstvom zdravlja, Ministarstvo socijalne zaštite, Ministarstvo prosvete i Ministarstvo lokalne samouprave. Dakle, u sve te institucije, dakle, ukoliko imamo medicinsku sestru koja želi da primi socijalnu pomoć, onda ćemo ju putiti u gerontološki centar ili u gradsku bolnicu, neće ona čistiti ulicu. Dakle, to prosto moramo da znamo. Ne radi se ovde o iskorišćavanju tih ljudi, ali moramo se složiti da je bilo malo neprirodno da i Subotica ode
300 ljudi u Sremsku Mitrovicu kada su bile poplave, a da se ne pojavi nijedan korisnik socijalne pomoći iz Sremske Mitrovice. I to jeste jedna od ideja koja je doprinjela da krenemo u ovu ideju. S druge strane, ono što jeste bitno jeste da ćemo mi u svakom slučaju kao ministarstvo insistirati i apelovati da se iznosi za novčna davanja, odnosno sredstva kojima se direktno utiče na socijalni položaj građana ne smanjuju ni u sledećem budžetu. Mi znamo da će budžet biti smanjen i on će biti smanjen verovatno u onom delu koji se odnosi na investicije ustanovama, na neke druge stvari, ali onaj deo koji se odnosi na konkretna davanja ljudima u stanju socijalne potrebe neće biti smanjen. I to je ono što mi svakako radimo aktivno u toku je priprema budžeta. Budžet se planira ne sad samo za jednu, nego se planira za naredne tri godine, faktički 15. 16. i 17. I ideja jeste dakle, da se ni u jednu od tih godina ne smanjuje ono što je direktno povezano sa socijalnim stanjem ljudi koji su u stanju socijalne potrebe, odnosno da se ta materijalna davanja ne smanjuju, odnosno pogotovo da se ne ukidaju.